gledalci emisije Beauty Show, ovoga puta ekskluzivno za vas, jedna velika umetnica i moja prijateljica Tatjana Olujić. Ćao Tatjana. Zdravo. Dobrodošla u emisiju Beauty Show i na televiziju Svet Plus. Uvek sa velikom radošću, naročito kod Ljubiše u emisiji. Hvala puno. Tanja, šta ima kod tebe novo? Ti si uvek u nekoj gužvi, predaješ na fakultetu. Jeste, uvek su to gužve ili su kolokvijum ili ispit ili fakultet ili su u pitanju turneje ili po neko gostovanje ovde u našoj lepoj Srbiji. Ali naravno sva moja gostovanja su više vezana za inostranstvo pošto je to, verite mi, primamljivije. Počela sam rano da sviram, naime majka mi je već u četvrtoj godini dala violinu u ruke i to ne na silu. Meni se dopalo jedan dečko kako svira neku Sečiljanu od Paradisa na školskom koncertu i ja se zaljubih da li u dečka, da li u violinu. Glavno ja sad drugujem već tolike godine sa svojim instrumentom, to je zapravo deo mene, mog života. Naravno, kad neko krene u četvrtoj godini, onda sve ide ubrzano, završi. Ja sam diplomirala u 21. godini i onda ima vremena još za tako sve i da putuje i da kombinuje privatan i poslovan, da kažem, put i život. I eto, tu sam kod tebe u emisiji da se malo i pohvalim. Thank you.
se radi uvek to neko i zabeleži nekim nagradama, naročito su mi najdraže, da kažem, one koje sam dobila u Brislu za vreme mog petogodišnjeg života i studiranja i usavršavanja kod raznih svetskih profesora, kakav je bio Andre, recimo Andre Gertler, zatim na Menjuhinovoj akademiji u Gstaadu. Menjuhin je imao dve akademije u Londonu, ja sam onu u Švajcarskoj specijalizirala. Tako da sam u Brislu dobila prvu specijalnu nagradu za violinu i takođe prvu specijalnu nagradu za kamernu muziku, za kamerni duo violina klavir, gde je me pratila jedna japanska pijaniskinja koja se zove Umene Megumi. Naravno, te nagrade su mi, mogu da kažem, vrlo bitne i značajne, tim pre što ja posjedujem, pored diplome Beogradskog fakulteta, sve te diplome na polju, znači imam još jedan dokument da sam završila jednu svetsku akademiju. A to su bili čuveni nastupi u Americi, je li tako? Pa jeste, da, baš imala sam tu, da kažem, i sreću i čast i zadovoljstvo, i jedan od retkih naših umetnika koji je imao koncert u Carnegie Hallu, i ne samo to, nego sam posle toga baš sam sedela u avionu, jer sam se odmah posle koncerta vraćala i listam New York Times i imam tu sreću da vidim svoj prikaz i kritiku koncerta u New York Timesu, što nije ni malo lako dobiti u New Yorku. To mnogi ovako koji tamo se pojavljuju znaju, zato što scena njujorška ima jako mnogo umetnika za jedno veče. To su desetine umetnika u raznim salama koji se pojavljuju i nije baš lako da dobiti pažnju muzičkih kritičara i da se objavi nešto o vama. Dakle, tu nema ovako pravila. Ja opet mislim da sam izabrala jedan izuzetno interesantan muzički program koji je privukao muzičkog kritičara i eto, ponosna sam na to da imam kritike između raznih drugih novina i New York Timesa, koji je naravno prestižni list. Ja sam uvek ono što sam, dakle, Beograđanka, ovde sam rođena i uvek sam bila srećna i ponosna i nikad mi nije smetalo u mom profesionalnom životu odakle sam, jer su me ljudi cenili po tome šta sam i moj kvalitet, a ne po tome odakle sam, tako da sam se uvek osjećala vrlo srećno i ponosno na to odakle sam.